Kijeva. Dobrodošli i uživajte. Hvala vam. Želim da vas pozdravim sve u ime naše lokalne samouprave opštine Smederevska Palanka. Na naše veliko zadovoljstvo danas su sa nama preko 50 izlagača kako iz Smederevske Palanke, tako i iz drugih gradova. I mi se nadamo da ćemo svake naredne godine imati još veći broj izlagača i naših posetilaca. Uz posebnu zahvalnost organizatoru, Ustanovi kulturni centar svečano otvara 11. sajam cveća u Smederevskoj Palanci. Želimo vam prijatan boravak i puno uspeha. Uživajte! 11. sajam cveća, mi smo posle jedne kratke pauze prošle godine zbog korone odustali od organizacije ovoga sajma, ali ove godine smo to ponovo uradili na istom ovom mestu, gde smo to i započeli preprošle godine. Smatramo da je ovaj Glavašev park bolje mesto nego centar grada gore, gde je veliki broj bašti i dosta suženi prostora, i smatramo da cveće i treba da bude izloženo ovde u parku, gde je hladovine, gde ima dosta prostora. Sajam je izuzetno dobro posećen, preko 50 izlagača. Tu smo na nivou ranijih godina i nadamo se da ćemo uz neke druge pogodnosti koje ćemo obezbediti izlagačima naredne godine pojuriti sigurno 100 izlagača da dovedemo. Jer radi se o tome što je cveće koje se ovde izlaže, njemu je rok trajanja vrlo kratak i veliki je broj sajmova u cijeloj Srbiji. Počeo od Smedereva, Petrovca i svih drugih gradova. Što se tiče gostovanja, odnosno dolaska ljudi, mi imamo iz svih gradova. Počeo od Aleksinca, Rače, Kragujevca, Petrovca, Smedereva. Nema grada ko ima ozbiljne proizvođače cveća da se nije pojavio na ovom sajmu. Treće mesto za kvalitet cveća dobio je Ljubiša Marković iz Velikog Šiljegovca. Hvala, Marija. Hvala. Drugo mesto, Tanja Trajković iz Kragujevca. Prvo mesto za kvalitet cveća ove godine Marko Žigulović iz Vučića. Hvala. Sada će organizator dodeliti nagrade za najlepše uređen štand. Treće mesto, Dragana Rosić iz Topole. Drugo mesto, Zoran Ribać iz Miraševca. I prvo mesto za najlepše uređen štand, Marko Rašić iz Sepaca. Ja sam Marko Jukić iz Smederevske Palanke i prodajem cveće za Rasadnik Živunović iz sela Vučića kod Rače. I osvojio si? Prvo nagradu za kvalitet cveća. Kad kažemo prvo nagradu za kvalitet cveća, znači najbolje cveće imaš, da kažemo nešto, koliko se ti dugo baviš? Pa bavimo se dugo, jedno 15 godina, otprilike. Kakvi su ti utisci danas što si dobio prvu nagradu? Pa to smo i očekivali, iskreno. Znači dugo se iskusno baviš proizvodnjom cveća, da. Pretpostavljam da obilaziš sva mesta, ali ti je ovo prvi put ovde ili... Nije ovo, u Palanci smo svake godine. I obilazimo naravno sve sajmove po Srbiji. Počevši od Sombora do Niša. Moram da te pitam, da li može da se živi od prodaje cveća? Pa i može. Može.